Danas ćemo praviti jedno jako jednostavno jelo, fino, koje može biti posno. Iznistat ćemo beli luk na ulju, dodati 2 kašike kukuruznog brašna, propržiti, naliti vodom i izručiti boraniju i da se krčka i to je. Malo samo propržimo zelenu. Kada se brašno proprži, dodamo vodu, pa ćemo izručiti boraniju i naliti vodom da može da se vidi. Dodat ćemo kašiku suvog začina i soli. Za ovo jelo smo uzeli 450 grama smrznute boranije i po potrebi, ako ukuva voda, doda se još dok boranija ne bude mekana.